Ćao ljudofiji, ja sam Alex i ovom videu ću vam pokazati kako da napravite dekorativnu teglicu od vunice u kojoj može držati šta god poželite, bilo to olovke ili nešto drugo. Tako da, ukoliko vam se video svidi, subscribe-ujte, lajkujte, šerujte i uživajte u videu. Ćao! Ukoliko vam se svidio video, lajkujte, šerujte, ako niste prijavljeni, prijavite se, a ovdje ću ostaviti neke videe slične tematike, pa pogledajte.